Znaš šta, profesore? Gledam ovu listu, gledam tebe, gledam listu, gledam tebe, pa si pitam, si uključio notifikacije na aplikaciji ti? A kakve notifikacije, kakva aplikacija? Čoveče, vidiš da iz liste igram, ja kad dobijem Orfanelica me zove, kakve, ne radim ja to. Ti si stvarno pećinski čovek, skini tu aplikaciju, uključi te notifikacije da ne moraš stalno. Ali znaš šta je meni još bitnija stvar? Fič, to je, joj, ti znaš matematiku, znaš, ja sam matematikom bio malo slabiji, vidi. Imam problem da izračunam zapreminu čovjeka, jer on je nepravilnog oblika. Ja znam izračunati zapreminu kad, jer ako je to A puta B puta C, A metar, B, 2 metra, ovo 2 metra, znači 5 kubika, minus guma. E sad, mene zanima, ako je čovjek oko 1,70 m i manje od 50 kila ima, dakle, malo neuhranjeniji, koliko njih može stati u 5 kubika? Dobro sad, Pavle, vidi, to zavisi. Jer to zavisi kakvog je oblika čovjek, da li je romboid, da li je trapez, da li je nekog zvezdastog oblika, da li ima udubljenja, ispupčenja, mislim, ne mogu ti sad da ti ja kažem napad, to nije moguće. Jer, znaš šta ja... Od njih mogu dobijem samo informaciju. Većina njih kaže da je iz Sirije. Ti to prevoziš migrante, jel? Ne, teram ih na jahorinu, na godišnji odmah. Prevozim, da. Nego šta nego hoću. Najunosniji posao posle kladionice. Sad je moment. Sad. A ne ko za Bitcoin, što je bilo nemoj sad, nego kasnije. Jeba da plaćem, da propusti migranta ko sam Bitcoin popustio. E, neće. Na čemu ti hoćeš da zarađuješ, to je neverovatno. Ti zarađuješ na zaglupljivanju dece tuđe. Ma da, brajde, sad ta priča, nego... Pa jesi ti svestan u čemu oni njih švercuju? Sad već, samo što ih ne švercuju žbicama od bicikla. Pa mi, ja sam imao situaciju, dolazili s ekskurzije u Grčkoj, čoveče, i ova deca pijana nazad, u šaragama, vidim, čujem, urla neko, iza nema čipsa, neko poje čips iz kasete. Rekam, šta je poje, ko je poje čips, šta priča? Dođem, otvorim kasetu, ono ispadne jedan. Odem preko puta, otvorim drugu kasetu, ispadne drugi. Njih je 150, Pavle, ispalo 150 ljudi u kasetama autobusa, više nego što dođe na utakmicu Superlige. Ti na tome hoćeš da profitiraš, ma daj, bre. Nikoga ja ni u kakvoj kaseti ne držim. I ponovo ti ponavljam, pokušavam tim ljudima da obezbedim komfor. Zato mi je potrebna pomoć iz matematičkog proračuna. Mogu ja, profesore, znaš, ko svaki normalan čovjek, lepo ih potrpam u čamac, pustim ih nizvodno, pa gdje udare? Pa nego šta? U ovoj ludoj državi, i u ovoj ludoj državi koja ne zna, umjesto da uvede, brate mili, neke subvencije, pa da bude 100 evra po prebačenom migrant, pa da, migrant 100 evra da država stoje, pa napunio bi Njemačku do čepa. E, ako je išta, oni Mađari, ako su išta pametno napravili, to je langoš i onaj zid za migrante. Pa ja ne mogu sedim kući lepte, jel? Igram onu slagalicu, to ne možeš da živiš od onih notifikacija, to društvene mreže gore, pa oni napadaju ljude u Srbiji, pa mi njima hoćemo da dajemo pare, pa gde to ima? Pa znaš ti koja razlika između Srbina i migranta? Nema. Oboje hoće u Njemačku. Ali kako u tome je razlika? Jer naš čovek uzme pasoš, autobus, viziranje, on ide najnormalnije, pređe, on se boji uniformisanog lica. A ovaj kamenom na uniformisano lice, pa daj, pa gde mi živimo, pa 2020 godina je prošlo od prve godine. Ničega to liči, ovaj naš ide da se usavršava, da pere babe. A ovaj došao da ubija babe. Ničega to liči, evo ja vas da pitam. Nema više niko reč o migrantima da mi je spomenuo. Dajte mi samo da odigram tiket, jedan, što oni kažu, migrantski, samo prela se da odigram. Eto. Izgledao šta? Šta? Ljudi, pratim tamo geopolitičku situaciju. Sigroj ti što? Valbarh, Albarhar. Albarhar, ja mislim da se Albarhar kaže 7+. 7+? 7+. Kakvi su odbrani u napadu, kakvi su? Prvo sam mislio da su loši samo odbrani, ali izgleda ni u napadu ništa ne valja. Što sad ću ja ovdje vidjeti? Pa, što si igrao 7+? Koliko je bilo? 1-0. Za malo.
Znam malo. Ara, vas dvojica, ja ne znam više da li mogu da vas slušam. Prvo ti, Pavle. Balba Harbarharh, 7 plus, stvarno. Nisu dali ljudi 4 utakmice, nisu jedan gol, pa daj, prati malo situaciju, gledaj šta se dešava, nemoj nervirati i ti, tvoj... A ti, Kuka. Šta? Pa malo čoveče empatije, pa to su ljudi beže od rata. Pa to su... Nemam dinara empatije. Ko bre beži od rata s iPhone-om u džepu? Šta pričaš ti, budalo, jedno? Pa vidjet ćeš ti kad ti dođu u prvi razred, oni pa kad budeš morao da ih učiš azbuku s leva na desno. Oni bre, kod njih ide, kad povuku vodu, ide sve u kontrastranu od naše. Aj dobro još i njih, ajde možda i da razumem, mada ne razumem zbog tog iPhone-a, ali ovi što se obogate, zarađuju, misli tako što i kao prevoz. Pa daj, pa možeš misliti, obuko njih u trubače i stavio u kombi i kao ajmo preko granice, kao proće oni ko trubač. I onda kad i policajac uvati i kaže aj odsviraj mi ružo rumena, onda on ne može da odsvira pa ih onda uvati. Ili onaj pametnjaković isti koji vas dvojica što ste, dobro, ajde, nešto ne priča. Skinuo on tablu Subotice i stavio je tamo negde u Mačvanski Pričinović. Pa šta ja treba, da skinem tablu Max Beta i da je stavim, na primjer, u pekaru i onda Pavle, kad uđe, na primjer, da mu se svi smeju, pa to smeju. I ti na tome hoćeš da se bogatiš. Sram da ti budi nešto pošteno radi, ko svi normalni. Na njihovoj, ja... Najlakše je poštenog čoveka koji hoće da prehrani sebe, da prehrani tu ženu iz Bosne, na njega stup srama na lepi. Ma nemoj. Jel tako? Jel ne može čovjek da uzme 8 jebenih migranata, da ih stavi, da ih prebaci negde, da uzme neki dinar? I pošteno ne, radim. Pošteno da, hoćeš pošteno da radim, hoćeš ti pošteno da radim. E, idem pošteno. Kad je pošteno, idem. Na rulet. Sere, sve što je napravio? Pažni balista, najgori onaj, na televiziji nema takvo kakav. On je stavio natpis tamo, njegov fast food. Welcome my Syrian brothers. Hot dog, Srbija, Sirija, everything is same, we are the same. 37 evra tamo stavio, ajde, ko srebrni lančić košta. Izbriso dinar, stavio evra. Ajde, pa ja deci stalno govorim, nemoj kod tog trovača, to je, ajde, bre. Pa drugo što onu ženu izrabljuje, onu ženu iz Bosne, pa čovek, pa iz prve u drugu, pa iz druge u treću, pa iz treće u prvu, pa neki dan sam prošao tu da ona zaspala sirota sa rukom u fritezi. Hrče, obučena u onaj hot dog, bože, da li si ti, Kuka, ikad vidio da hot dog hrče na bosanskom, ženskom? Nisam. To je jezivo, to je strašno. Oh. Jezivo je što i ti morališaš, i ti si isto govno. Šta ja? I tebe sam ja vidio, ja tebe gledam, bre, non stop šta radiš. Pa šta mi, nisam vidio tamo kod škole one bandere i kod autobuske stanice što si postavio, kao učiš srpski jezik ti imigrante, vidio sam tvoj broj, budalo jedno. To je humanitarno. To. Šta je humanitarno, ti hoćeš da ih učiš to, pa da ih onda asimiluješ tu, da mi naprave cirkusa za 10 godina. Sram da te bude. Odakle tebi taj telefon što ima i kameru za napred i što se otključava na facu? Odakle ti to? To nije moje. Odakle ti taj telefon lepte? Halen mala kada katika kada le anne mene kadan halen lulu šta je, ajde davi se čovek u špagetama u Horgošu tamo na Paličkom jezeru, moram, imam hitnu intervenciju. Šta, to je mađarski možda? Šta me ti osuđuješ, ajde. Čekaj, kako beše ono, čekaj, gde, aha, nomihnativ, gehnitiv, dahtiv, alahkuzativ, dobro. Mohlimo vas subscribe na naš kanal Maxbet.
70.000. Eto, to, toliko od nas.